Najava kišnog i oblačnog vremena nije omela Novosađane da uz vatru i druženje proslave 1. maj koji se na našem podneblju uglavnom tako i obeležava odlaskom u prirodu i uživanjem uz logorsku vatru i roštilj. Drugari sam da je to došla malo da napravimo piknik i uživamo u životu. Ne znam sad kako će biti vreme, kako bude, bude. Planirali smo roštilj sa porodicom i tako, oni će možda doći sada. Tako. Dobro, iako su najavili kišu, ne smeta vam to, jel? Ne. Ne, uopšte. Dobro, će biti tu i nekog društva, osim porodice? Pa biće, verovatno. Kako smo se uverili, u Kameničkom parku sve je bilo spremno za doček izletnika, koji, kao što smo već pomenuli, se nisu odazvali u velikom broju zbog najavljene kiše i Uskrsa koji se praznuje na ovaj dan. Bez obzira na to, svi koji su došli u park ipak veruju da su se meteorolozi prevarili, da će dan ipak biti bez padavina, da će uživati u prirodi, dobrom društvu i prazničnoj atmosferi. Došli smo ovde da ispečemo malo roštilja, vidite, roštilja se ovde. I eto, došli smo malo sa zezom sa troje drugara, naš četvor ovde ukupno. I eto tako, lepo je vreme za roštiljanje i to je to. Nije loše, tu roštiljamo i tako, nije loše. Dobar provod, tu smo s porodicom, dve porodice, došli smo. Da probamo, da prevarimo vreme, izgleda da smo jedni od retkih, tako da bit će to dobro. Padne kiša, ali bežite ili ste tu? Ostajemo tu, šta ima da bežimo. Otićemo kući naravno po kiši, ali dotad ćemo iskoristiti maksimalno vreme. Ne zanima nas to, mi smo došli ovdje da pečemo roštilj, mi smo došli ovdje da uživamo. Podsjetimo, međunarodni praznik rada 1. maj obeležava se u znak sećanja na dan kada je 1886. godine oko 40.000 radnika u Čikagu, tražeći bolje uslove života, stupilo u štrajk i obustavilo rad. Ovaj praznik u Srbiji je obeležen prvi put 1893. godine protestnim skupovima u Beogradu kojim se ukazivalo na siromaštvo, socijalnu nepravdu, ugrožena prava radnika i nezaposlenost.